kakav bre unutrašnji dijalog ima čovjek ustav, bre. On dijalog može samo s ustavom. On je pozvao na unutrašnji. Ne može on da pozove kad ima zakonska akta. Kakav crni bre unutrašnji dijalog, bre. Ne damo Kosovo. Ako nisi u stanju da ga braniš, neka ga okupiraju, brate. Neka ga okupiraju. Ako ti ne znaš kako, izvini, što ne odeš pa ne pustiš da dođe ko zna? Ne znam, ti si izabrao Marka Đurića kao stručnjaka. Zašto? Izvini, po kom to osnovu? Čovjek došao, raduje se, izbrisila 5-0, ej, pa pričao s Tačijem, jebote. Pazi, s krvnikom, pio krv, silovali devojčice od 8 godina, palili ih u peći. Mislim, druže, vadili živim ljudima srce i bubrege. I ti se raduješ posle razgovora sa takvim ološem. Pitanje, kako to da nazovem, molim te, znaš? Ne, ja sam sad kao slobista i ekstremista, ja sam ovakav i onakav, a ne, a vi ste sada kao prepametni, razumeš? Ne, i mi nismo, naravno da sa ovakvim ne možeš da razgovaraš. Ko je to sa tim šiptarskim divnim premenljima, molim te, kad razgovarao? Daj mi neki istorijski moment, nešto, daj, pokaži mi neki njihov međunarodni ugovor. Daj neku pesmu da su napisali. Daj, molim te, daj mi neko njihovo šahovskog prvaka. Daj mi nešto da ima zašto se uhvatim. Kajem, evo, to su ljudi. Daj mi čoveče nešto. Daj, kaži mi, evo, šiptara imamo, jeste bagra, jeste ološ, bre, jeste ološ. Ali evo, na primjer, imaju, na primjer, knjigu napisali. Nije na Drini Ćuprija, evo, recimo, na Drimu most, na primjer, razumiješ. Daj nešto da pročitam, to sem što su jebali ovce, su radili još nešto. Mislim što su klali Srbe, brate. Šta? Bitka na Čegru, izvini, baš i bozuci, s turske strane, šta su uradili? Ćele Kulavu razrodom, Bange. Aj sad šta, i sad oni kao ljube se. Ovaj peva, mali. I on ubeđen, znaš, kad valjda ovi njegovi patroni kažu, jao, kako vi divno pevate, ministre, a on valjda misli, to je sad, ja razvaljam. Pa pazi sada, Santa Lučio, nemoj me zajebavati, bre, Borazar, znaš, pa si blam živim. Ne, znači, sramota me da gledam, bre, njegove ispade, njegove gluposti. On predstavlja moju zemlju u inostranstvu. Ajde ovo u Libiji, kako ćemo da rešimo? Kako se to desilo? Evo, stručnjaci sad veliki, slali tamo, ne znam, ovoga, iz Zvezde, ovoga, dobar je dečko džudista bio, stvarno, mislim, neće sad ni njega da imenujem. Šta, mislim, šta? Šta su uradili? Šta su uradili? Pa još pogibim svedok posle toga, odmah tamo nas. Potežica ambasador. Pa sad nema ni njega. Razumiješ? Sad nema ko da priča, sad su Veljko Odalović i društvo vjerojatno mirni, ko jevi to nešto. A neka to gazda rešava, njegov brat, njegove pare, nek se oni jebu tamo s tim problemom. Dakle, šta su oni ovdje uradili? Imaš li ti neku informaciju, neće ti naravno da govoriš, nisam ja novinar, nego si ti, je li imamo mi neki privredni subjekt da radi? Znači, najvažnija stvar za neku zemlju, u razvoju, pazi, da ne pričamo o razvijenoj kao što je Srbija, je industrijska proizvodnja. Imamo li mi industrijsku proizvodnju? Oni industrijom nazivaju ono što su pretapali one tenkove, pa sad nema što nije se branimo. Ja sam, možda sam glup, možda sam malo ovako, da kažem, i nastran. U smislu da volim svoju zemlju više nego što treba. Ja vidoh u Siriji tenkove T-55. Uspešno kako rešavaju situaciju tamo s onom bagrom koju zove ISIS, s onom bandom. T-55, pazi. Mi smo spalili T-72. I ovo je M-84. Sve uništili što smo mogli. Ja ne mogu sad, nisam u prilici da ti ovde pustim sliku da viš na šta liče groblja, naših topova, naših haubica, postavljene na nekim livadama zarđela i tako dalje. I taj predsjednik države to dozvolio. Jel ti znaš, druže, da je bila pre neki dan godišnja Cerske bitke? Da, znaš. Znaš li ti da se ta bitka izučava na svim vojnim akademijama na svetu? Znaš li ti da mi nismo poslali ministra odbrane? Mi smo poslali načelnika generalnog štaba, druže, koji na takvom događaju, minimum ti je načelnik generalnog štaba i predsjednik države da prisustuje. Jer to je prva saveznička pobjeda u Prvom svjetskom ratu. Poslali su neka 4 slinava pukovnika, kad se svirala himna nisu mogli ovo da uradi da pozdrave zastavu. Kako i bre nije sramota, ali zato vojni izaslanici drugih zemalja jesu uradili to i pozdravili himnu dok je sviralo. Pa kako i bre nije sramota, to ti je bilo pre 2 dana, druže. O čemu mi dalje pričamo? Samo mi reci, koji je to sada odnos prema srpskoj državi? Evo, uzmi samo to kao primjer. Pa šta je bilo, jer su komunisti vodili rat u 1914. Pa ako im to smeta, šta je to, ajde, jesu socijalisti? Ne, svaki seljak je dao, ako imao 4 sina, sva 4, da bi onaj iskompleksani kepes napravio kasnije Jugoslaviju, jebala ga Jugoslavija, razumeš, evo sad, ne možemo toga da se otresamo tog smeća. Sad, kad si ti čuo zadnji put da je predsjednik države Srbije ili predsjednik vlade
pomenuo reč Srbija. Kako kaže region? Kako? Balkan. Zapadni Balkan. Jesi čuo reč Srbija? Čega ste vi, bre, predsednici, bre? Čega se vi to stidite? Daj, makni se, bre, ako se stidiš. Ma okej, u redu je, bre, samo idi, bre, druže, bre. Evo, ako te sramota od svog rođenog naroda, od svoje crkve, mak se, bre, razumeš, druže. Pa šta sad? Nisam mu ja kriv što reče onaj tvoj gost ovde jednom u emisiji što ga je Šešelj tero dede šampite sa poda, razumeš? Kakve ja veze imam, bre, s tim? Kakve veze imaju moje deca s tim, druže? Ja nemam veze nikakve, verujem mi, sa tim. A propo tog pitanja, pa oni nemaju politiku. Znači, čovjek kaže, ja sam protestant. Mislim, šta da kažem ja sad? Nisi, brate. Ti misliš da jesi. Ma i žaba misli da je kobila pa digne nogu da se potkiva, ali nije, burazir. Nije, pa nisi ti protestant, razumeš? Pa onda, znaš, on zna, da čuo sam ovako jednu priču. Protestantsku etiku i duh kapitalizma, je li to? Ma da, bre. Ne, znaš što on kaže ovako, sećaš se onoga filma o pokojniku sve najlepše. I sada Zvonko Lepetić, onaj glumac, igra predsjednika mesne zajednice. I on kaže, ima, bre, jedno večer da sednem i da naučim, bre, taj kapital, ne da mu stalno on nosi knjigu i da mu čita, kad ga nešto interesuje. Tako i naš predsjednik države kaže, i ja ću, bre, sada sednem i da naučim tu ekonomiju, da vidite, naš ono, šta ćeš ti, bre, da naučiš ekonomiju, se živi, bre, burazir, pa ti samo, vidi, ti ne treba ništa, samo nemoj da sprečavaš normalne da rade. Nemoj, bre, zapošljaš ovu bagru, bre, razumeš, pazi, tebi, ko ti asfaltira puteve? Ko je asfaltirao pre toga što asfaltira sad puteve? Šta su oni stručnici? Možda mi kaže da je Čume, veliki stručnjak, njemu je šta tata bio, radio šta, ne znam, lopato u Beograd putu, šta ne razumem. Po čemu, po kom osnovu si ti to dobio da radiš? Znači, dato ti je, bre, da pljačkaš Srbiju, nije te, bre, sramota da izađeš, bre, na bilo kakvom konferenciju štampi, bilo šta da kažeš. U međunarodnim odnosima, šta se respektuje? Šta se respektuje? Znaš li ti šta se respektuje u međunarodnim odnosima? Ne. Pa nisi stručnjak za međunarodne odnose. Pa respektuje se tvoja industrija, pre svega. Znači, oni se razvalili, burazire. Ti sad ideš i otvaraš, kažeš da ti uspe, zašto si doveo Nemca da ti gaji svinje ovdje? Ništa nisi učinio da ti Srbi to rade. Pa sve si uništio pretpostavke da to može da se radi. Sve pretpostavke da to može da se radi. I sad pričaš o ekonomiji, pazi. Nemaš, bre, pojma o čemu priča. Ja gledam, ja ne mogu da verujem kako, bre, nije sramota da lupeta. Njega i Dačića, burazire. Kako, bre, nije sramota da lupetaju, bre, gluposti, bre. Znaš, ja razumem da su oni u programu, meni ih je žao, verujem, znači ja razumem to da ih neko stiska, taj Amadeo Votki zavrće tamo onu stvar, razumem, što sve mogu da shvatim. Ne, bre, da lupetaš, budi bar gospodin, pa onda, nemoj si frustriran, bre, izađeš i novinaru, postaviš 50 pitanja. Evo, znaš ti ko je najveći diler droge? Sad ti meni kažeš, pa ne znam. Ja kažem, aha, ne znaš, a? Evo, taj je, a ono nije diler droge, nego ne znam tamo šta je, samo kupio plac, ne znam, pa ne šta je radio. Pa 2000 dinara kazna. Ajde, bre, mislim, kao predsjednik, šta će tebi to? Što nisi pustio ministra da se blamira, razumiješ, unutrašnji poslov? Šta si ti blamiraš u njegovo ime? Šta ti je pokažeš da sve znaš? Šta bi za ono oružje pored kuće? Slušaj, ti sad ovu priču. Drugi dnevnik, burazir. Ja sve gledam, pazim. Ja sam profesionalac. Znači, ja tačno znam šta je ko od njih izgovori i zašto i šta nije trebao da izgovori. On kaže ovako, ovde predsjednikov automobil smanjuje sa 60 na 40. Ovde veruj mi, znači, evo, sad mogu ti pustim taj 100 puta ovde smanjuje na 20. I onda ovde na 20 skreće ovde desno. I slika, sad te to skreće sa 20 na desno. Znači, je dao upustvo za upotrebu kako da se ubije Vučić, Bog te vidio, razumiješ? Ja ne mogu da verujem, druže. A onda, oni ovde stoje, pa onda tu, evo viš, tu iz tog šumarka, tu ne mogu da se vide, a gore imaju put gde da pobegnu. Znači, on je sad svima dao, gde to ovaj skreće desno, gde kako, gde ide svak. Vrlo često tu prolazi, čak da nema dana da ne prođe. Svi si bre budalo, bre, pazi. Sve informacije su date. Dao sve čovjek. I sad onda kaže, i onda priča o nekim atentatima. Da, i šta je sve atentat? Ona klompa u glavu iz one, kako se zove tamo, nije Srebrenica, Potočare. Znači ja bio na moru na godišnjem odmoru i čitam u novinama kako treba Vučić da ide da se pokloni tamo žrtvama po onim praznim sanducima u stvari. I sad kaže čovjek, ja sad dole da sam bio u Reževići, i sad ja ne znam koji, vidi, ne vatio nijedan srpski program, to je nevjerojatno, samo ZDF sam mogu da gledam. I prvi program proradio, ne Pink proradio, nešto kablovi ono. Ja gledam i ne mogu da verujem, čovjek izjavi ovako, baš me briga šta kažu službe, rekli su mi da opasno, ali ja ću da idem. Pa šta onda priča o tentatu, ako ste rekli? Šta sviraš onda, jer šta žališ? On je jadnik, pored njega maše nekim super kišobranom, razumeš, razumeš,
do cokule, do 2 kilograma John, razumeš, trpi i udara, ono postane. Da, evo te, kakva blamaža, brate, za državu, brate, za državu, brate. Samo što te nisu silovali one babe tamo, razumeš, sad ti kao nešto pričaš o politici. I drugi put kad se otišao, šta je bilo sa ovim, šta predsjednikom opštine? Na prvim normalnim izborima Srbi tamo pobedili. Čovjek potišao u istoriju. Bio si kod Bila, ja kažem, za koga se god uvatio taj propao. Uvatio se za Bila Clintona, propade mu žena. Uvatio se za princa Charlesa, brate, doveo ga ovdje u Beograd, evo sad neće ga kraljica za naslednika nego unuka, razumiješ? To se još nikad nije u istoriji engleske krune desilo. Ja kažem, da evo te ga pošaljamo negdje, ili imamo još neko neprijatelj, nek ode u posjetu tamo, nekih vidi, bre, razumiješ? Evo Ukrajinu da ga pošaljamo, da vidi ovoga tamo Indijanca, razumiješ? Znači, i za njega ako se uvati, to mu je kraj, 100%, bre, brate, razumiješ? Ne stradamo samo mi, nego ne strada još neko. Načeli